Alo, gde si? Čekate već 20 minuta. Pa dobro, ali pretirala si ga sad stvarno. Ajde, dobro, važi, važi, ajde, ajde. Ćao. Ništa, brate, vidim se. Alo, bre. Zar bez jakne? Pa nije hladno, izašao sam malo da protrčim. Imam trening večeras, pa se zagrejem. Trening? Mene ložiš. Šta je bilo, pričaj, šta je? Znači, Kazoki, navatili su me i uzeli su mi jaknu, oborili su me i šutirali. Sad ne znam kako da im vratim, iznerviran sam. Nemoj da vratiš, to nije u redu. Evo, ako hoćeš, ja ću ti pomoći. Vratit ćeš jako, samo nemoj da vraćaš. Neka će Kazoki, neću da vas mešam u to, sam ću da vratim jako. Nije dobro. Dobro, samo nemoj se svetiš, ne valja ti to, ono, ne budeš kao ognjen. Znaš, puno ti je značio i onda... I onda je otišao, i šta, napustio me i mnogo sam besan zbog toga, svaki dan sam ga čekao. Gledao kroz prozor, mislio sam da, ono, neka će se vrati, ali nije. Sad bi sve bilo drugačije, jer, zar ne? I kad setim koliko je taj dečko imao ambicija, zato sve što čega god se dohvati, ono bi pretvarao u zlato. Stvarno je imao ono, nešto u sebi specijalno. Dobro, a sad nije tu. Tako se ne rešavaju problemi, tako što se svetiš. Tako što napuštaš i okrećeš leđa problemima i one koje voliš ostaviš. Ili bar koje si volao. Zapamti, ne rešavaju se tako problemi, tako što odlaziš od njega i svetiš. Praviš najmo, gde je jakno, bro? Ono, bro, jakno, što bi uzio jakno? Ne pazim. Ne bi li bio jakno?
pića, brat. Daj pića, brat, bre, jeli? Što alo, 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 šta se dešava? Šta je sad? Je sad će da ga kapa, šta? Šta je bilo? Ma uzo mu jaknu, bre, došli malo sredimo tvari. Jede, bre, čuš da ti pita. Ti njega znaš. Alo. Gde je jaknu? Evo ga. Da, vratio sam se posle dve godine iz igračkog kluba Heroja, nekako. Pali bro, boli me uvo. E, šta je? Stari nisu bile takve kakve izgledaju, nikakve ti... Aj bro, čuti bre, šta da ti se provodio tamo preko okeana bio, a ostaje si mene i Kevu ovde samo. Čemu pričaš ti? Ne, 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 nije to bilo tamo. A daj bre, pusti me od mene, brate, šta? Pusti da ti ja sam. Ti si moj mali brat i... Ja sam. Ajde, dobro, ajde. Ajde, ispričaš ti sve kući da pokušaš. Sve kući? Ajde, dobro. Tako je sada i zavrlo.